Dobro večer, poštovani gledalci, ovo je Studio B, gledate problem i večeras, ono što je neizbežno, jeste reč o izborima, o izbornim temama, o partijskim koalicijama, o ponudama, o tome šta ćete vi izabrati, odlučit ćete sami. Večeras sa nama jesu Marko Đurišić, šef izbornog štaba Demokratske stranke, dobro večer. Dobro večer. Gospodin Dušan Bajatović, potpredsjednik Socijalističke partije Srbije, dobro večer. Dobro večer. I gospodin Vlajko Senić, član uprave Ujedinjenih regiona Srbije, dobro večer. Dobro večer. Uprava. Uprava. Dobro. Ovo zvuči onako poznato. Ozbiljno. Ozbiljno. Nije sekretarijat, nije predsjedništvo. Ali je centralna otadžbinska. A nije centralna otadžbinska, samo uprava. Znači, bez otadžbinska, bez centralna, uprava kao takva. Tako je. Dobro. Evo, gospodine Đurišiću, krećemo od onog što je najaktuelnije u ovom trenutku. To jesu da li špekulacije, da li teme, da li priče o tome hoće li biti istovremeno održani predsjednički parlamentarni izbori. Neki mediji najavljuju tu mogućnost, neki se ne bave tim pitanjima, ali ajde, meni se učinio zanimljivo da vas pitam. Imate li informacije o tome? Pa nemam ništa više od onoga što sam danas pogledao u medijima. Ta tema se tokom cele ove godine provlačila, s obzirom da ove godine u svakom slučaju će biti, pored lokalnih i parlamentarnih koji su zakazani 6. maj i predsjednički izbori u decembru, i sad postoje razmišljanja nekih analitičara i političara da li je svrsishodnije možda to uraditi i organizovati izbore sada ili sad čekati redovan termin. Ima puno argumenta za i protiv. Mislim da što se Demokratske stranke tiče, mi smo se spremili i krenuli evo već 10 dana u kampanju za parlamentarne izbore, za lokalne izbore, i to je ono što je trenutno naš fokus. Ovo za sada nije ono što se kaže za aktuelno za javnost, ne možemo kažemo ništa tako u trenutku. Pa ne, mislim da je, mislim, kad su se te spekulacije pojavile, ajde kažem, pošto je jedan od preduslova da bi se ti izbori organizovali u maju, znači vanredno, i da predsednik podnese ostavku, mislim da je to pitanje koje jedino predsednik Republike može da da odgovor. Tako da, što se stranke tiče, mi smo, kažem, krenuli ovu kampanju za parlamentarne izbore i to radimo 10-12 dana već. I to nam je jedini plan koji za sada imamo. Dobro, gospodine Bajatoviću, to je dosta izazvalo polemike u javnosti, ova tema, je li tako, predsjednički parlamentarni zajedno ili ne? Videli smo da je gospodin Dačić, predsjednik Socijalističke partije Srbije, izjavljivao da u tom slučaju Slavica Đukić Dejanović postaje predsjednik i da ima 90 dana rok i mogućnost da raspišete izbore, je li tako? Pa dobro, to bi lepo bilo da SPS posle 2001. godine, nakon Milana Milutinovića, dobije predsjednika na neko vreme, barem i tako dalje. Pa ne znam, znate šta, ovde je teško izneti neki stranički stav. Ono što smo mi, da kažem, zamerili našim kolegama, odnosno koalicijskim partnerima ili direktno predsjedniku Tadiću, jeste što se to pitanje ne skine sa dnevnog reda, da li imamo predsjedničke izbore ili nemamo. Ja mogu da napravim neku privatnu analizu, ja mislim da je više razloga za da se raspišu predsjednički izbori nego protiv, ali to je stvarno u ovom momentu i po mom ličnom mišljenju zaista stvar Borisa Tadića. Ne znam da li je zgodno da Srbija ima izbore u toku cijele godine, jer bi to značilo to, s obzirom kakva nam je privredna situacija i šta se sve dešava. Ono što smo mi tražili kao koalicioni partneri, a mislim da razmišljaju i druge stranke koje u ovom momentu, par po istraživanjima, iskazuju manji, da kažem, potencijal u smislu broja birača koje mogu da okupe, ajde ljudi da vidimo u stvari o čemu mi pričamo na ovim izborima i da tu temu skinemo s dnevnog reda, jer u svakom slučaju koliko su ulogi i predsjednički izbori, to će menjati i ton kampanje i tip kampanje i sve ostalo, menjalo bi prosto raspored priče u kampanji. Ja nisam vidio da postoji ni neko veliko protivljenje svemu tome, postoji protivljenje u smislu, kažem, da bolje da je stvar čista i da znamo, ok, idu predsjednički izbori i to je to. Ili da kažem ne idu, pa da znamo prosto šta radimo. U tom smislu smo se mi na neki način protivili. Vidjet ćemo šta će predsjednik Republike da odluči, ali bilo bi dobro da se to što pre uradi i da smo na čisto šta radimo u ovim izborima. Postoji li mogućnost da, ako se slučajno, ako da dođe do toga, da predsjednik podnese ostavku, da dođe do predsjedničkih izbora, da Slavica Đukić Dejanović zakaže za nekih 90 dana te predsjedničke izbore, pa mislim po zakonu da ne budu 6. maja, pa rekao da pitali dobro, pa da, moram sad pitati Slavicu. Pa ne to, pa ne, dobro. Rok je 30 do 60 dana. Prvo to da skratimo se tih 90. Ne bi moglo se objasniti zašto sad nisu 6. nego su, ne znam, 13. ili 20. pa drugi krug eventualni, pa treba glasamo naravno 2 mesta svake ekipa. Postala je tu jedna ozbiljnija tema sa kojom su mi socijalisti nekad ne bi složili, a to je varijanta da prvi krug predsjedničkih izbora bude 22. pa da onda bude 22. aprila, da 6.
To bi uticalo na ishod izbora. To bi uticalo na ishod izbora, ali bi se onda znalo koja su dva kandidata u drugom krugu. S tim se mi nismo složili. Pretpostavljam da problema da ako sve to bude šestog, odnosno svi prvi krugovi budu šestog, pošto kod nas u Vojvodini postoje i drugi krug pokrajinskih izbora, onda pretpostavljam da neće biti te vrste problema. Oko toga treba se postigne politički dogovor, pa nećemo sada valjda praviti cirkus od države. Znači, ono što je bilo sporno jeste da se predsjednički izbori raspišu 22. a da izbori idu 6. Ako sve ide 6. prvi krug, a drugi krug sad već tamo kad dođe, onda mislim da je to okej, ukoliko se predsjednik države opredeli za takvu varijantu, onda pretpostavljam to da će to između ostalog biti stvar političkog dogovora. Dobro, možda bi se ponavljali neki lokalni izbori u nekim mestima, nekim biračkim mestima, ali dobro, sad nije to. Sada menemo ulog na nivou Srbije i... Ko bi vama bio kandidat predsjednički u tom slučaju? Pa u svakom slučaju, pretpostavljam, bi svaka stranka kandidovala najjača kandidata. U tom slučaju bi sigurno Ivica Dačić bio kandidat za predsjednika. E, sad da čujemo ko je najjači kandidat u jednih regiona Srbije. Gospode Semiću, čuli ste vaše sagovornike večeras. Kada reč o ovom prvom pitanju, ko bi vam bio kandidat odmah pre nego što odgovorite na ostatak pitanja? Ko bi vam bio predsjednički kandidat? Da li je to gospodin Milan Panić? Prvo, mi nemamo predsjedničkog kandidata, izbori nisu raspisani. Ako mene pitate da dam neku političku procenu, ja mislim da ćemo imati predsjedničke izbore. Dakle, očekujemo narednih nekoliko dana da predsjednički izbori budu raspisani. Mi smo izneli politički stav da smatramo da je bilo svrsishodno na dan kada su raspisani parlamentarni i pokrajinski lokalni izbori, da budemo upoznati sa stavom oko predsjedničkih izbora. Dakle, smatrali smo da radi prosto celokupne predizborne atmosfere bilo bi dobro da unapred znamo ipak koji se izbori održavaju. Tako da smatramo da to naknadno raspisivanje predsjedničkih izbora nije poželjan čin. Ali mi naravno na to ne možemo da utičemo. Prosto taj ključ nije u našim rukama. Kada se budu raspisali, dakle, onda ćemo svakako zauzeti stav o tome na koji način ćemo na tim izborima učestvovati. Verujem da ćemo imati predsjedničkog kandidata i onda ćemo se verovatno brzo, pošto su rokovi kratki nakon raspisivanja izbora, o tome izjasniti. Smatram zaista da su ovo važni izbori. Dakle, mi imamo sada dosta tešku ekonomsku situaciju, Srbija stoji zaglavljena, velika nezaposlenost, veliki problemi i mislim da ćemo sa tolikim brojem izbora u jednom danu, u jednom trenutku imati otežanu priliku da se izborimo za one teme koje, mislim, danas ljude najviše interesuju. To je pitanje nezaposlenosti, teške ekonomske situacije, korupcije, decentralizacije. Kampanja je materijal skroz na ekonomiju u ovom trenutku. Od većine vidim stranaka. Što se nas tiče, mi imamo tri ključne teme. Dakle, ekonomija, poljoprivreda, koja je opet praktično ekonomija, decentralizacija i jedna tema koja nama je drago počinje da ujedinjuje sve stranke, to je borba protiv, da kažem, odnosno, ajde da kažem, pozitivno, borba za departizaciju javnog sektora. To je, dakle, nešto što smo mi prvi pokrenuli i drago nam je da dobijemo podršku sve veću i veću. Vidim da je malo... Vidim, dobit ćemo od SPS-a, kaže Duško danas, Bajatović, Dušan. Aha, i od SPS-a. Pa, možda neće dati podršku vama, možda će dati podršku ideji jedne novine, je li tako? Ja nisam dao podršku ideji URSA, nekadašnjeg G17, da oni budu najglasniji u toj borbi, pošto partokratija u državi... Gospodin Selić, ne volite ga podsjećati da je G17. Dobro, ja samo hoću da kažem da partokratije u državi nisu izmislile neke druge političke elite, nego postojeće, a u tome je dobrim delom učestvovao i G17. Prema tome, nemojte sad da mi ubiramo poene kao stvar naknade pameti. Za mene je to licemerno. I mi smo to i rekli, nije problem da mi departizujemo državu, mislim da je to stvarno jedna od stvari oko koje se stranke slaže ko ćemo, ali nemojte sad da budemo licemerni preko građanima, pa izuzivamo megafon, pa pravimo čak i spotove na tu temu, mislim da je to malo licemerno. Ja bih rekao, znate, mislim... Vidimo da je došlo polemike između vaših mlađih kolega. Nije licemerno baš neki pravi izraz koji bi ja koristio u stranačkom prepucavanju, to je problem koji postoji i neko mora taj problem da iznese na politički meni. Mi smo iznali problem decentralizacije pre nekoliko godina, onda nam je rečeno to je licemerno i tako dalje. Mi smo sad iznali pitanje
partijskog upravljanja javnim preduzećem. Ja kao ekonomista, dakle, smatram da je to katastrofalno, da ima mnogo ljudi koji su došli isključivo zato što su članovi političkih partija, koji su potpuno nestručni. Tu ne aboliram ni svoju političku opciju. Dakle, mi govorimo o potrebi. Ne može taj problem da se promeni ako političke stranke ne izađu. Mi smo pre nešto manje od godinu dana izašli sa tim, dali smo zakon u proceduru i to je to. Dakle, ne vidim da je licemerno izlaziti sa potrebom da se problem reši. Mi nismo mogli da ćutimo i da čekamo da se samo sebe. Pa ko nam je branio da mi postavljamo stručne kadrove u preduzeće? Pa dobrim delom kreatora ekonomskog i finansijskog sistema je lider vaše stranke, je li tako? Nije tako. Nego kako? Pa nije tako, ne možete vi da prebacujete nama odgovornost za ekonomski i finansijski sistem kao stranci koja je junior partner. A kad se vratimo nazad, onda da vidimo ko se hvalio sa tim, ja sam vam pitam. Dušane, nazad, onda je ovakva ekonomska situacija zbog vašeg upravljanja 10 godina. Pa dobro, znate kako vi sad pričate o 90-ih. Pa dobro, idemo sve dalje i dalje. Ja samo da vas podsjetim, mi smo glasali protiv zakona o privatizaciji. Sam ja sprovodio privatizaciju. Da uključim gospodina Đurišića u ovu raspravu. Čuli ste ovu temu oko departizacije. Ono što sam ja primetio u regionu je bilo reći o tome nakon izbora u Hrvatskoj i prateći to, uhvatio sam izjavu potpredsjednice Socijaldemokratske partije tamo. Zove se žena Milka Opačić koja kaže nećemo se baviti lažnim demagogijama, postavit ćemo partijske ljude jer oni imaju veću odgovornost u upravljanju tim sistemima, ali će oni biti stručni. Znači, to je stalna dilema. Da li postaviti partijske stručne ljude i da imaju odgovornost za upravljanje ili neke kobajagi, ajde da kažemo, postoje dilema o tome da postoje lažni, ne partijski ljudi ili ne znam šta slično. To je večna dilema i večno pitanje. Ja mislim da je posljedica i problem proizašao kada su stranke, nažalost, nisu postavljali dovoljno kvalitetne i odgovorne ljude. Bez obzira da su partijski ili nepartijski kadrovi. I nisu pratili njihov rad i odgovorno se odnosili i menjali tamo gde je došlo problema. Poseban problem je nastao u poslednje 3 godine od kada je krenulo problem sa ekonomijom na svetskom nivou. Krenulo je da se smanjuje broj radnih mesta u Srbiji i nastao je veliki pritisak na zapošljavanje u državnom i javnom sektoru. I nažalost to je dovelo do posljedicu onu koja je ovu temu digla na ovaj nivo, a to je da kažem, partijsko zapošljavanje. I činjenicu da vi danas, znači, ne možete maltene da dobijete posao u državnoj upravi ili u nekom javnom preduzeću ako niste, makar je takva percepcija ljudi, znači ako niste član neke stranke. I to je strašno i to je ono što mora podhitno da se promeni. Znači, da li je način da se krene od profesionalizacije rukovodstava, koja onda nema taj pritisak koji danas postoji od stranaka gde je molim te zaposli mi ovog, zaposli mi onog. Mislim, jednostavno, taj problem nije toliko bio izražen pre 2008. jer je postojala su nova radna mesta otvarala u realnom sektoru u privredi. Kako je to prestalo, nažalost, zbog ove krize, mi smo došli u situaciju da je jedina država ta koja, da kažem, je u poslednje 3-4 godine zapošljavala. I stvorio se ta percepcija ljudi i to je jako loše. I vi vidite danas da se, ne znam, na konkurs za radno mesto u Telekomu za 70 mesta javilo, ne znam, nijako oko 1400 ili ne znam koliko ljudi. Znači, sve mladih, obrazovanih ljudi i, ja koliko znam, tamo nije bilo nikakvog upliva politike i političkih stranaka, to je bilo u EPS-u. Pokušavaju rukovodstva i sada javnih preduzeća da promene tu sliku. Znači, taj problem čini se veći sa percepcijom nego sa realnim životom. Ali ono da taj problem, kažem, najbolji način da se reši to je da izađemo iz ove ekonomske krize, da se u realnoj ekonomiji stvore nova radna mesta i da ljudi onda ne traže uhljebljenje u državnim firmama i u državnoj upravi, nego da jednostavno imaju mogućnost da na tržištu rada pronađu sebi odgovarajući posao. I na taj način ćemo najbolje otkloniti ovu sliku koju je sad stvorio. Čuo sam jedan primjer, na primjer iz Leskovca, jedan moj prijatelj koji živi tamo, kaže mi ovo da je kogod radi, radi u opštini. Sad dobro, on ima tu percepciju, verovatno nije tako, ali da. Pa nije tako, evo, mislim, konkretno u Leskovcu znam kad je gradonačelnik koji je iz DS-a došao pre 4 godine na funkciju, on je našao opštinu sa 1200 zaposlenih. Opština, 1200. Opština 1200. Po onim nekim parametrima 800 je maksimalan broj.
Znači, on je smanjio to za 500 za ove 4 godine. Znači, nikog nije mogao da zaposli. Znači, on je morao da otpusti 500 ljudi. Što isto je realan problem. Isto je realan problem. Vi ostavljate neke ljude bez primanja. Oni, nažalost, nemaju gde da pronađu posao. Ima dobri primjera. U Leskovcu su se sad otvorile neke fabrike. Znači, ljudi mogu da pronađu posao. I onda se taj pritisak smanjuje i menja se ta slika. Ali ta slika jeste postojala pre 4 godine, ali konkretno u Leskovcu se menjala. Menjala se i u Beogradu, menjala se i drugim nekim lokalnim samoupravama. Država, kad gledate statistiku, to jeste, to zameraju neki ekonomisti, kako država nije smanjila broj zaposlenih, znači u celom tom državnom sektoru čak se za, ne znam, nekoliko hiljada, ne znam, ima 300.000 zaposlenih, bilo je 302, sad gleda 306 poslenih. Znači, došlo je do tog malo povećanja, dok je u ovom realnoj ekonomiji izgubljeno nekih 200.000 radnih mesta. Hoćete li podržati ovu inicijativu? Pa podržali smo mi, znači nije, znači tu ništa nije sporno, nego mislim, teško je, pa te, ja ne volim, ja ne volim partijske kadrove, ne, zašto ja, neko ne bi bio član stranke, na primjer, ja ne volim, ja ne, prvo to, a druga stvar, ne sviđa mi se taj način, ako ćemo na tome da stičemo političke poene, onda ulazimo u ovu diskusiju s koju smo imali, ko je odgovoran za ovu situaciju. Pa da li ćemo da se vraćamo 10, 20 godina nazad, ili ćemo se vraćamo 15 godina, ili 5 godina nazad, i onda u neku trutku koji nam odgovara da kažemo, e, on je kriv za to, što danas imamo tu situaciju. Znači, ja mislim da to nije tema na kojoj mogu da se prave politički poeni. Mislim da postoji konsenzus, da smo svi svesni tog problema, percepcije građana, ali kažem, najuspešnije ćemo to rešiti ako razvijemo ekonomiju, ako otvorimo mogućnost da se ljudi koji su danas nezaposleni zaposle u nekoj realnoj privredi, a ne da jedino bude država ta koja zapošljava, a takav je nažalost bio slučaj u posljednje 3 godine. Dobro, evo gospodine Batović, imamo sad još jednu dilemu kad je reč o ovom pitanju. Dakle, imamo ljude koji realno tu rade, da li to može se ograničiti na neki drugi način, da kažemo, ok, on je član neke partije, čovjek je sposoban, ne, čovjek je sposoban, ali da se to ograniči, da ne radi kroz, da kažem, javni sektor u partijske interese. Ali vi, ja ne znam, mislim, to je pitanje potpuno pogrešno postavljeno. Kao što mi se ne sviđa ni predlog zakona koji su oni podneli. Dakle, ja sam došao do direktora Srbijagasa, ja sam dovešen zamenika koji se po definiciji bavi unutrašnjim pitanjima firme. Kod nas je direktor po definiciji neka vrsta spoljnog momka, vlada, inostranstva, ne znam, ugovori, tako da. Otprilike to tako izgleda. Ali ja nisam promenio ni jednog izvršnog direktora. Niste ih ni pitali da su članovi SNS-a? Ne, nisam ih ni pitao. Recimo, kako vi možete biti finansijski direktor Srbijagasa ako nemate 4-5 licenci? Hoću da odgovorim, u stvari da mi sad, zato sam im na ovo nazvao licemrnom pričom. Imate u stranim bankama svake godine test, koliko znate. Ko nam je branio da u javnom sektoru uvodimo neku vrstu provere znanja? Zašto kad se zaposlite u javnom sektoru, vi ste beli medved? Zašto? Pa nema tamo viška radnika. Nigde nema viška radnika. Svugde ima viška neradnika. Hajmo da vidimo šta znate, da li ste pratili na ovde stignuću, da li ste... Znači, kad se zapošljava, može da bude javni konkurs. Trenutno ja kao direktor javnog preduzeća nemam obavezu po zakonu da raspišem konkurs. Evo prva prepreka. Druga prepreka, test znanja. Da li su to kompjuteri, da li su inženjerska znanja, da li su jezici. Treća prepreka, ajmo da vidimo koliko vi znate, ako ste inženjeri, ako ste ekonomista, ako ste pravnik, sve to moguće. Recimo, u stranim kompanijama to je potpuno normalna stvar prilikom prijema. Ali, s druge strane, verujte me, ja sam direktor javnog preduzeća. Pa je probajte prošetati ulicom. Ti isti ljudi koji su ljuti na ovo što se dešava, jer je nezaposlenost velika, će vas sresti i na narednih 100 metara pet njih će da me pita da primim nekoga na posao, ne pitajući ili ima konkurs, jer su to ravnopravni uslovi za njegovo dete. Iako treba se učiniti SPS, jel tako? A ne, pustite to učlanjavanje u partije. Ja mislim da tema sovjetske partije i tako dalje, one treba da odu. Ja recimo mislim da poslanik treba postane profesija. Mislim da što ga partija bira. Ja isto mislim da možemo podignemo kvalitet učešće ljudi i u političkom životu i u stručnom životu na neki drugi način. Evo, kako ćete se vi zaposliti sutra u Srbijagasu ako treba imate nekoliko licenciji, reći, ili da budete visoki rukovodilac, o tome pričam. Zašto bi neko koji je vrhunski inženjer morao da bude član partije da bi dobio posao? Ali recimo, ako ćete budete direktor, što je u stvari najveća fora tamo, znači prvo test za zapošljavanje, za rukovodioca moraš da položiš neke teste, da imaš znanje. Evo, kad smo govorili o državnim službenicima, smo uveli 5 godina na tim poslovima ili 9 godina vezano u struci, to sužava prostor onima koji bi na špekulativni način preko stranaka, preko tetaka, strina, strini rođaka, ovaj put smo rođačke linije izostavili, nisu to samo partijske, to pitanje otvorili. Prema tome, šta hoću da kažem?
I zato sam mi rekao da ovo je sad malo licemerno, da se na taj način borimo za glasove, a pomalo i za duše tih birača, pa sve smo to mogli da uradimo. Sve smo to mogli da uradimo kako? Sistemskim rešenjima. Evo, u javnom sektoru, znate kako, recimo, čitav taj javni sektor je nakaradno postavljen. Mi nismo korporatizovana preduzeća, sva imovina je u državi. Ja se recimo zalažem za korporativizaciju javnih preduzeća. Ovo što mi sad imamo direktora i nadzornog, meni je to smešna promjena. Šta je falilo upravnim odborima? Ništa. Ja bih ovaj zakon o privrednim društvima sada potpuno ukinuo, samo smeta tamo u privredi. Ima tu nekih rešenja koje su slične evropskim rešenjima. Svi su ti predlozi legitimni. Ali kakvo je stanje svesti i kakva smo sistemske rešenja doneli, evo ja sam pokušao navedem nekoliko primjera koji mogu smanjiti nivo problema koji sad imamo. S druge strane, sva ta javna preduzeća donose neke planove i programe. I sad imamo sledeću situaciju. Preduzeća koja propada... Ne, nešto hoću drugo da kažem, gospodine Sarapa. Evo, recimo, mi radimo Južni tok. Meni i taj posao projektovanja Južnog toka je dobio Srbijagas. Mislim da treba budemo ponosni što jedna domaća firma dobija da radi projektovanje. Znači, imamo neki ulit. Treba nam 17-18 mašinskih i elektroinženjera, jer ranije nismo imali kapacitet našeg odeljenja za projektovanje takav. Ako vlada Republike Srbije to ne odobri, ja ne mogu prvo da ih zaposlim, ni uz kakav konkurs, ne mogu da povećam broj radnih mesta. Pa kad širim delatnost, i ako je to opravdano, valjda mogu da primim neke stručne mlade ljude i da ulažemo kao firma u njih. Recimo, u Srbijagasu postoje ozbiljan problem. Imamo novu mladu generaciju koju smo primili, imamo staru generaciju koja je na izdisaju. Novi mladi inženjeri nisu dovoljno sposobni da sami nose sve srednjih godina koji imaju nove tehnologije, nemamo, a ovi stari inženjeri, najstariji, nisu u stanju nose nove tehnologije. Zašto da smo politikanski, politički, sa aspekta nekakvih socijalnih pitanja, pristupali rukovođenju javnim preduzećima? Ja lično mislim da javni sektor uopšte ne mora da bude tako neefikasan. A ako imamo vremena, pošto sam već drugo govorio, i kolege mogu da kažu, ja sam pristalic jedne vrste državnog intervencionizma, recimo u vremenu krize, u kome država mora da preuzme određenu vrstu odgovornosti. A javni sektor sam po sebi ne mora da bude neefikasan. Pa ne mogu ja da kupujem gaz po 2 dinara, prodajem po dinara zbog socijalnih pitanja u Srbiji i da mi pitate kakav mi je bilans. Dobro. Samo kratko, ono što je naša ideja, to je da svi građani imaju jednake šanse. Ja dobro znam kako funkcioniše u privatnom sektoru, o čemu govorio Dušan Bajatović, i znam koliko je teško nekim mojim prijateljima, kolegama s kojima sam zajedno završavao ekonomski fakultet, da nađu posao, koliko testova prođu, koliko se dnevno bore za taj posao da ostanu na njemu i koliko vama veština treba stalno novih da biste zadržali radno mesto. U javnom sektoru stvari ne stoje tako. Imali smo primer takođe i pozicije ljudi koji su zaposleni u javnom sektoru. Gospodin Bajatović je govorio o testovima. Kao guverner Narodne banke, gospodin Dinkić je došao i uveo tu proceduru, uveo testove zaposlenih i tako dalje, po nekakvoj stručnosti, sposobnostima i tako dalje. Neki ljudi su zbog toga ostali bez posla, nakon toga tužili, država ih vratila i tako dalje. Mi tražimo samo da budu, dakle, ako hoćeš da radiš u Srbijagasu, u putevima, u elektromreži, u gde god, skijalištima, EPS-u i tako dalje, da ti mladi ljudi koji dobijaju sad posao ili ljudi koji gube posao imaju potpuno iste uslove kao i bila koja druga privatna firma. Znači, o tome se radi. Jer vi ne možete u privatnoj firmi preko političke stranke da se zaposlite, ali u javnim preduzećima to može. I mi smo svi to radili u prošlosti kao stranke. Neke stranke imaju privatne firme? Ne znam. Mi smo sve to, dakle, radili i taj sistem mora da se promeni tako što ćemo omogućiti ljudima da se na jednak način zaposle i da kvalitet ispliva, da ljudi sa nekakvim iskustvom, diplomom i tako dalje. To znam da zvuči kao prikupljanje glasova i to jeste na neki način prikupljanje glasova, ali to je naš posao. Naš posao je da promenimo ovaj sistem koji je potpuno nakaradan. Imate javna preduzeća, pogledajte na sajtu Narodne banke, izveštaje, gubitke, zaposlenike. Pa setiše se, znate, jednom trenutku, posle 2000-te država bila razvaljena, trebalo sređivati bankarski, ekonomski sistem, institucije, vraćati, znači postoje neki prioriteti. Ovo je sad došlo na dnevni red. Dobro. Šta je vaš izborni slogan? Da li ga ima u ovom trenutku? Pa nije neki globalni da čujemo. Niste ovaj ga zapamtili. Pa ja sam neobavešten. Naš izborni slogan je odgovor na najveći problem koji danas postoji u Srbiji. Dakle, jaki regioni, jaka Srbija, to je izborni slogan. Pa problem je onaj koji je očigledan, je li tako, vidljiv, da se Srbija neravnomerno razvija, da je veliki pritisak na Beograd. Večera smo ovde na studiju B, ljudi dolaze iz cele Srbije u Beograd, pritisak je, smatramo da bi jačanjem svih regiona, svih krajeva Srbije, smanjili taj pritisak na Beograd, kao prva stvar. I druga stvar, omogućili, dakle, da
ljudi u svom mestu mogu da ostanu, da mladi ljudi ne moraju da odlaze. Imate primere, Marko je govorio u Leskovcu, imate Fiat u Kragujevcu, imate Benetton, mnoge druge ipak značajne investicije, Gorenje u Valjevu, danas i tako dalje. Dakle, prilika da mladi ljudi ostanu u svojim mestima, da ravnomernim razvojem regiona omogućimo pre svega zapošljavanje. To je jedna najvažnija stvar. Mi smo uspešni koliko ljudi mogu da dobiju posao. Kakvi su danas pokazatelji, nismo mnogo uspešni. Neki vaši funkcioneri kažu da vama otimaju vaše zasluge u privredi, preduzeća gde ste vi presekli vrpcu, da stvaraju drugi. Pa da vam kažem, ovo je izborna kampanja i naravno da u situaciji kada ste bili u 4 godine u teškoj ekonomskoj situaciji, kada je bilo malo pozitivnih ekonomskih vesti, a bilo je. Svako voli da prigrabi sebi nešto, jel? Pa, znate, građani će odlučiti ko je šta uradio, mi smo rezultate predstavili, predstavljamo svaki dan tokom kampanje, ali ne treba to uzimati kao nekakav veliki problem. Ko je vaš kandidat za premijera? To niste čuli. Niste čuli. Ko je? Mogu da čujem? Možete, možete. Ko je? Dinkić. Dobro. Evo, gospodine Đurišiću, ko je vaš kandidat za premijera? Je li ga imate u ovom trenutku? Pa ne, Demokratska stranka je na stanovištu i to je bilo i na poslednjim izborima da ne govorimo o ličnostima u tokom kampanje. Znači, mi pre svega želimo da na ovim izborima ponudimo ljudima razlog da glasaju za našu listu Izbor za bolji život, verujući da će njihov život u budućnosti biti bolji, da će njihova deca imati bolju i sigurniju budućnost u zemlji u kojoj žive. I ne mislim da jedan čovek, bilo ko, bilo kakve kvaliteta, kandidovan na mesto premijera, to može da promeni. Znači, vlada je kolektivni organ, odlučuje većinom, znači, svih ministara u vladi, svaki ministar ima neku odgovornost. Premijer, naravno, kao neki kapiten tog tima, treba da ga vodi i da daje ritam i energiju. Treba da bude koalicija i tako dalje. Pa bit će sigurno i vlada koaliciona, sve i da kažem, naša lista osvoji apsolutnu većinu mandata i ona sama po sebi je koaliciona, znači naći se tu neke druge stranke, verujem da i pored ovog rezultata nećemo baš osvojiti 126 mandata, pa ćemo i sa nekom drugom listom koja se nađe u parlamentu Srbije praviti vladu posle ovih izbora i onda ćemo jednostavno videti kako ćemo podeliti uloge. Znači, premijer jeste važan, ali nije presudan, ne može da reši sve probleme jedan čovjek Srbije u kojima se Srbija danas nalazi. Tako da mislim da što se tiče nas, mi nećemo govoriti sada ovaj kandidat za ovu funkciju, ovaj kandidat za ovu funkciju, osim naravno ako ne bude tih predsjedničkih izbora, onda nekog jeli morate da kandidujete. Tu se zna ko je kandidat. Da, naravno. Znači, govorit ćemo o programu, o tome šta ta vlada treba da uradi, koje su to neke nove stvari koje ćemo mi predložiti ljudima kao neke mere koje ćemo uraditi u ovom kratkom vremenu, ali pre svega ponudit ćemo im jednu viziju njihovog boljeg života, neke sigurnosti, izvesnosti, ono što danas građane najviše brine, to je ta neka neizvesnost u blisku budućnosti. Ono što jeste bila neka vrsta polemike između vas i regiona, jeste bila priča o tome da Dinkićeva izjava i tvrdnje da Srbija treba dobije jakog premijera kao ličnost i tako dalje u odnosu na premijera koji je danas tu. To je bila tvrdnja, ali tako vaša? Kako tu se sećam? A dobro je. Evo, tu sam obavešten. Evo. Tu sam obavešten. Naš stav je da nije tako, odnosno da nije to neophodan uslov da bi imali uspešnu vladu i tu se sigurno nećemo složiti i sa gospodinom Dinkićem ako on ocenjuje ovu vladu neuspešno zato što smatra da je gospodin Cvetković bio loš premijer. Znači, stav Demokratske stranke je da znači, u teškoj situaciji kroz koje je prolazila zemlja i koje je ova vlada morala da vodi u prethodne 4 godine, da je ova vlada uradila najbolji mogući posao u zadatim okolnostima i da je svako zaslužan u manjoj ili većoj meri. Sad ćemo, mi možemo da merimo koliko je čija zasluga i naravno u kampanji smo, pa ćemo i govoriti o kvalitetima ministara koji su bili iz Demokratske stranke u vladi, ali ne znam, evo, znači, pričali smo malo pre toj departizaciji, nije gospodin Cvetković, nije član Demokratske stranke, kao i neki ministri koji sede u vladi, kao i neki direktori koje Demokratska stranka postavlja, vode odgovorne sisteme. Nekako se to izgubi iz vide u ovoj kampanji kada ona krene, pa se tako olako i paušalno daju neke ocene. Tako da, mislim,
eto, ja računam da je ova izjava trebala da isprovocira nekog iz demokratske stranke, ali mislim da nije uspeo. Nije, samo kratko, znači, kada je ta departizacija, ja imam kao nestranu školicu šanse za neku funkciju. Da, dobro. E, on je Sara, pa dakle, nema potrebe, nismo mi nikog želi da isprovociramo, taj se već sukob desi, dakle, mi smo pre, koliko već ima, nekoliko meseci, skoro godinu dana, i u javnosti izašli sa predlogom da se promeni premijer, dakle, to je bilo u toku trajanja vlade, bilo je tu svega i svačega, pregovora, napeta situacija i tako dalje, to je rezultiralo zahtevom Mirka Cvetkovića za smenu Mlađana Dinkića. Da li je Dinkić napustio vladu ili je smenio? Pa pazite, mislim da nakon zahteva premijera on je donao odluku da stranka ostane u vladi, da završimo započete projekte. On je napustio vladu, ali svakako da je bila ideja da on bude smenjen. Dakle, mi smo čvrsto uvereni da naredna vlada mora da bude manja, efikasnija i da treba da ima premijera koji donosi odluke na mestu gde se te odluke donose i zato smo izašli sa jasnim ekonomskim planom sa kandidatom za premijera. Dakle, građani, što se nas tiče, znaju apsolutno na čemu su i to je bila naša želja. Svaka druga stranka ima pravo da vodi kampanju kako žele. Molim, pre nego što damo reč gospodinu Bajatoviću, kratak reklamni blok, molim, izvinjavam se, kratak reklamni blok i vraćamo se. Pošten. Pravi patriota. I vojnik. I general. Lekar. Profesor dr. Zoran Stanković. Rad i red. Ujedinjeni regioni Srbije. Nastavljamo. Pre nego što gospodin Matić kaže, kratko gospodin Sedić, molim vas, šta znači doneti odluke na mestu na kojima se donosi? Šta ste vi tu hteli da kažete? Sad baš tražite da... Pa tražim! Neobavešten sam. Neobavešten ste? Ne, nisam neobavešten, ne, mislim da zaista... Pa sad bi ja trebao kažem to što se gospodinu Dinkiću nisu sviđale odluke Mirka Cvetkovića, pa je on tražio da ode na neko drugo mesto da proba da promeni tu odluku. To je problem Mlađana Dinkića, znači nije istina, gospodin Cvetković je taj koji je donosi odluke koje treba donosi predsednik vlade. Nekad ja, kad se, pošto opet je, kažem, koaliciona vlada, gospodin Dinkić je smatrao da treba da ode kod predsednika Demokratske stranke i da proba da promeni odluku Mirka Cvetkovića. I ja vjerujem da je tu nastao problem, a ne zato što gospodin Cvetković nije donosio odluke. Mi imamo drugačiji utisak, mi imamo utisak da nisu sve odluke donošene u vladi i tako smo se ponašali. Dakle, kad mi smo bili zadovoljni, mi smo išli da tražimo da se odluka promeni, smatramo tamo gde su se odluke donosile, ali okej, to je različito viđenje. Evo, gospodin Bratović, čuli ste vam dva viđenja. Da sam pesnik, rekao bi, oh, kako to lepo zvuči. Dobro. Ove naše političke ponude. Pa evo, ako bi ja mogao da vam prokomentarišem, a trudit ću se da ne isprovociram ni jednog od... Bilo dosta varnica između SPS-a i, ajde kažem, G17 pre nastanka regiona. Nismo se mi nikad slagali, da nije bilo demokratske stranke, mi nikad ne bi bilo u toj vlade, mislim, to nismo imali ništa za daleko bilo, ja se slažem. I vi nama, a verovatno i mi vama. Zato smo i sjeli preko vlade. Ja i ne želim ništa da imam s vama zajedničko, ali dobro. Ni u sledećoj vladi. Ni u sledećoj vladi. Ali dobro, ne, pa oko mnogo stvari se nismo, dakle, slagali, ali ja ću vas podsjetiti, gospodine Đurišiću, da ja smatram da je bilo važno što su Demokratska stranka i Socijalistička partija Srbije potpisali praktično na akt o pomirenju, jer smo mi na taj način stvorili, ako ništa drugo, uslove da na srpskoj političkoj sceni postoje protivnici, ali ne i neprijatelji. Mislim da to nije bilo nevažno da se Srbija pomiri. Hteo bih da dam neki svoj komentar u odnosu, pošto sam bio i narodni poslanik. Znate kako, ovo kad mi sad slušamo kako pokušamo da se onako malo gurkamo, još sam narodni poslanik, još Skupština radi u punom kapacitetu, nismo mi tu pomalo iskreni. Dakle, ovo je bila koalicijona vlast sa mnogo stranaka, čini mi se 11. Mnogo toga se rešavalo na koaliciji. Ja moram da vam kažem da ja sam Mirkom Cvetkovićem imao odlično iskustvo. A moram da vam kažem, ne bi bilo oporavka ni Azotare, ni Staklare, ni MSK, ni učešće u Petrohemiji, ni kupovine Agrožava, sve ono što je Srbija gas intervenisao u ime Vlade Republike Srbije, da se oko toga nismo dogovorili. A kako iskustvo? I ja da nisam imao podršku Demokratske stranke, čekajte. A imao sam različitih, imali smo stvari oko kojih se nismo složili. Ali ono što je istina, mnoga ministarstva su bila kao stranačke zabrane.
Mnogi poslovi u vladi su bili stvari isključivo jedne stranke. To je 2004. krenulo. Dakle, ovde ako smo već govorili o departizaciji javnog sektora javnih preduzeća, morali bi već danas na vreme da počnemo da razmišljamo kako će buduća, siguran sam, gospodine, o defeudalizaciji ministarstva. Koaliciona vlada takođe biti defeudalizowana. Jer ja ne mogu da se složim da su svi ti ovi rezultati koje G17 želi da pripiše sebi baš rezultat samo one politike koje je vodio njihov lider Mlađan Dinkić, ako to tako predstavljamo. Neko je morao da čuva rad, red i mir, onda ja kažem to je radio Ivica Dačić. Neko je morao da okuplja koaliciju, pa ćete reći da je to radio Boris Tadić. Možda je najveća stranka plaćala neke cehove koje ne bi plaćala da je vladala sama. Opet mi smatramo da je naš identitet socijalista bio mnogo manji. Recimo u koaliciji s vašom strankom trpili smo malo više neoliberalizma, a vi nam opet kažete dosta nam je vašeg tog socijalizma i tako dalje. Ali to je bila koaliciona vlada i ona je trajala 4 godine. I ja mislim da je jedno od osnovnih pitanja koje će se postaviti posle ovih izbora, ako hoćemo napred, ako hoćemo Evropsku uniju, ako hoćemo reformu, to je politička stabilnost. Dakle, ja sam iznosio jednu tezu i sad ću je ponoviti ako sam bio kritikovan i u sopstvenoj stranci. Dakle, ovako koalicione vlade sa ovako mnogo partnera, a vladali smo sa 128, da vas podsjetim, često smo bili na neki način svi pomalo između sebe, pomalo i ucenjeni. Meni se čini da ovi rezultati trebali da donesu u stvari jednu stabilniju, jer se na rezultati izbora, jednu stabilniju većinu. A ne svakom kome padne na pamet, on ucenjuje vladu i onda još izađe u javnost sa tim kako je to njegova velika pobjeda ili njegova velika ideja. O kome to govorite? Ideja ekonomske regionalizacije Srbije uopšte nije ideja G17. Recimo, mislim da Srbija treba da bude regionalizowana, ali recimo ja tvrdim da je koncept G17 potpuno promašan. Ispada da ništa nije njihova ideja, ni departizacija. Ne, pa nije nova. Pa čekajte, izvinite, molim vas, pa za vreme komunizma smo mi imali, odnosno za vreme socrealizma, mi smo imali odlično rešene komunalno upravljanje u opštinama, bili su izvorni prihodi, pa ako hoćete što smo uništili bankarski sistem, evo Evropa, pa i SDK. Bilo je mnogo dobrih stvari koje ćemo mi sad morati ponovo da pravimo, a koje smo svojevremeno poništili, ali nisu trebali. Imala svoja sredstva i to je taj zapravo. Imali su svoja sredstva, imali su uticaj na lokalnu policiju, recimo kad se birao načelnik, mole su da se slože lokalne garniture, kad se birao sudija da se slože lokalne garniture, pa nekad je to postojalo u državi, ne možemo sve da zaboravimo. U partiji. I u partiji, nekad je bila i partija koja je imala monopol, ja se slažem. Ok, možemo mi to i tako da postavimo. Ali hoću da kažem da ideja da država treba da bude ekonomski regionalizowana i zbog ekonomskih migracija i ravnog razvoja i tako dalje, pa ne mislite valjda da to izmislio Mlađan Dinkić? Nije. Ali ste rekli da vam se ne sviđa naša ideja. Ne, ja sam rekao da ideju ekonomske regionalizacije Srbije niste izmislili, ja se s vašim konceptom ne slažem, ali ideja ekonomske regionalizacije ona postoji. Pa to je ako kad bi mi rekli da ste vi izmislili ministarstvo policije. Pa normalno, u našem isto programu piše da Srbija treba da bude ekonomski regionalizacija, treba da bude decentralizacija gde opštine treba da ima izvorne prihode. To ostalo na papiru. Ali čekajte, ali vi to u kampanji pripisujete vama, to je samo vaša ideja. Pa nije tačno. Evo i ja sam za ekonomsku decentralizaciju. Pa odlično, što bi rekao Vuk Drašković da vas podsjeti, pre bi sebi ruku ocukao. Ali evo kad vi kažete da SPS nije izmislio ministarstvo policije. Pa ne, nego mislim, pazite, naravno da mi nismo izmislili regionalizaciju. Čuli ste malo pre. Otkuda ta ideja? Tako se pojave te neke priče, kaže gospodin Bajatović, uništen bankarski sistem. I sad bi trebalo pitati sve one milione ljude koji su izgubili deviznu štednju pre 2000-te, odnosno kojima je ukradena, da kažem malo kulturnije, da li je uništen ili nije uništen. Danas imate 12 milijardi deviznih rezervi, imate 7-8 milijardi deviznu štednju, kakav takav uređen sistem, čak i u ovoj krizi, izuzimajući ovo što se desilo oko Agrobanke, što moram da kažem kao poslanik, još uvek nemam tačne informacije kolika je dubioza i koliko ćemo to morati da plaćamo, i voleo bi da o tome nešto kaže Fiskalni savet, a ne o tome šta ko govori u kampanji. To je koncept Evropske unije, regionalizacija. Mi smo samo izašli, kao i po primjeru departizacije, sa svojim programom i idejama. Već smo nešto uradili, izborili smo se, zahvaljujući i podršci i SPS-a i DS-a za zakon da sad 80% prihoda od poreza na plate ostaje lokalnim samoupravama. Idemo dalje, smatramo po našem programu da treba da ostane potpuno taj prihod, da bude izvorni opštinski prihod. Govorili smo u Beogradu o reaktiviranju mesnih zajednica. To što ste vi rekli je tačno iz nekog vremena, to je bilo dok je... Kako je to realno kada to nisu pravna lica? Kako će mesne zajednice vidjeti? Mi smo takođe u proceduri počeli da... Tu postoje neki prostori gde stoji neki kupus, neki krompir, neki ljudi drže neke ključeve od tih prostorija i, na primjer, ajde, to možda se iskoristi, ali... Mi mislimo... Pazite,
Ne kažem da je svuda teška situacija. I vidite, kad pogledate, mislim da je ovo prva kampanja gde SPS još nije počeo kampanju u tom klasičnom smislu, ali ovo je prva kampanja gde gotovo svi gađamo iste teme. Dakle, ovde je pitanje da li je neko imao rezultate i koliki je nečiji kredibilitet da se za te teme izbori, odnosno dobije podršku građana. Mi verujemo da smo imali rezultat. Mi ne možemo da kažemo da sad pa ja to ne verujem, nesumljivi Dačićevi rezultati... Ja se ne slažem sa konceptom. Ali pazite, sad zamislite kad bi sad mi Dačićevi nesumljivi rezultati u borbi protiv kriminala, hapšenje nekih bandi na međunarodnom nivou i sad mi dođemo i kažemo pa i mi smo za to zaduženi. Kakve to veze ima sa nama? Kao što nema nikakve veze sa njima, ono što smo mi radili u ekonomiji, dobro. Dobro? Ono što sam i ja nešto radio u toj ekonomiji. A dobro. Ali ima ono što je loše. Znači, ne, kad je dobro, dobro, samo vaše, a kada je loše, onda ne deli. Onda se evo, sve deli odgovornost. Evo, gospodine Đurišiću, ili ne delimo odgovornost. O tome se radi. Da li ste vi stavove G17 u to vreme shvatili kao beg odgovornosti, pa eto, došlo je do smene Mlađana Dinkića. Mnogi su tada u tom trenutku predviđali pad vlade. Vlada je to preživela. Verica Kalanović je bila podnela ostavku, pa je Dinkić zamolio da se vrati, ona se vratila. I kako vam je to sve izgledalo tada, te turbulencije u vladajućoj koaliciji? Ja, verujte, toga se više ne sećam. Pa ja se sećam. Mislim da je to potpuno nebitno da građani, da je to bila onako zabava za 2-3 dana i da su ljudi to zaboravili. Mnogo je važnije što je sve to kažem zbog toga što vaš sadašnji očuvana i pored svih tih problema koje smo imali, ta politička stabilnost koja jeste vrlo važna pre svega za dolazak ozbiljnih investitora, oni pre svega gledaju tu, ocenjuju tu političku stabilnost. Pa reći da su to njihovi investitori. Ma ne, nisu naši. Dobar, šalim se. Ja ne želim da prisvajam niti da otuđujem neke investitore. Svaki investitor koji je došao u ovu zemlju i otvorio neko radno mesto je dobrodošao i svaki koji to planira je dobrodošao. Da bi on došao, on gleda neke parametre, znači pre svega ekonomske, kreditni rejting Srbije koji se nije pokvario uprkos ove krize, naše uspešno sprovedene aranžmane sa MMF-om do sada sve, gleda, ocenjuje političku stabilnost, znači kakva je vlada, kakvi su programi te vlade, na čemu radi, da li se poboljšava ambijent za razvoj privrede i onda donosi odluku da li će da investira ovde ili će da ode u neku drugu zemlju. I ko je doveo Fiat? Fiat je doveo CEO Fiata, gospodin Marchione, kada je doneo odluku da otvori fabriku u Srbiji, a onda je umeđu vremenu zatvorio dve fabrike u Italiji i jednu u Poljskoj, čini mi se, ali nije odustao od ovog projekta. I to je, ja mislim, zasluga cele vlade. Ne vidim da je zaslužan Dinkić više od bilo kog drugog ministra. Jer smo stvorili jedan ambijent, vlada je donela odluku da pomogne tu investiciju, dali smo zajedno garanciju i dobili kredit od Evropske banke za obnovu i razvoj od 500 miliona da bi se ta investicija napravila u Srbiji. I to je dobro za sve. I mislim, ok, nek prisvaja gospodin Dinkić, ali izvinite, ja osjećam isto pravo kao član Demokratske stranke da kažem da je i Demokratska stranka zaslužena za to. Pa ako ćemo oko toga da se sporimo, super. I ajde da se sporimo na sledećim izborima, ne znam da li smo doveli Mercedes, da li smo doveli Boeing ili ne znam ja, Siemens ili neku tako veliku ozbiljnu firmu, jer je to osnova za brži razvoj Srbije. Znači, bez tih velikih investicije koje onda otvaraju dosta drugih radnih mesta, znači, procene da je na jednog radnika koji će biti zaposlen u Fiatu, a bit će ih 2.500, 4 do 5 radnika će dobiti u drugim delatnostima, uslužnim delatnostima, i to je nešto što daje onda zamajac razvoju privrede Srbije. I nama trebaju, evo danas, juče je Danijeli Železara potpisala sa gradom Šapcom i ministarstvom nadležim za to sporazum o razumevanju i investiranju pola milijarde evra i pravljenju postrojenja u Šapcu i znači bit će i narednih dana nekih najava dobrih stvari bilo je i neće se to završiti samo kad se završe izbori kao što se često onako predviđa, pa malo se omalovažava pa kaže to se samo radi za izbori. Tako je bilo priča i za Fiat koji je, ajde kažem, dogovoren neposredno pred izbore 2008. i onda se sve vreme izražavala sumnja da li će biti ili neće biti te fabrike. Za dve nedelje vidjet ćemo prvi automobil će izaći iz te fabrike i svi će moći da vide da to nije bila nikakav predizborni trik, nikakva šarena laža i ja verujem da će građani i Demokratskoj stranci i našim strankama, prijateljima s kojima smo bili u vladi ove teške 4 godine dati poverenje
na ovim izborima da nastavimo ovim putem koji je težak, koji, na kojem ima puno problema, ali je sa izvesnim ishodom, znači sa ishodom Srbije u Evropskoj uniji, sa ishodom Srbije jedne uređene zemlje koje ljudi mogu pristojno da žive od svog posla. Ono što još hoću da pitam, kratko, evo, sad ću kratko samo da pitam, koliko je realna koalicija ponovo, na primjer, sada sa Ursom, kada Dinkić kaže mi hoćemo jakog premijera, ne može više ovako, ovo, ono, da, ako ne bude zadovoljan nekim imenom za premijera... Pa, ne znam, evo, to nekom odgovori gospodin Stenić, znači... Zato ja pitam ko je kad ide za premijera. Gospodin Dinkić je bio nezadovoljan i sadašnjim premijerom, pa je na kraju on otišao iz vlade, a njegova stranka je ostala u vladi, evo, godinu dana već. Znači, ne bi ja da sad ocenjujem, znači, mislim... Znači, stranka može ući u vladu bez njega, ali tako? Pa, mislim, videli smo da može i tako, ali hoću da kažem, nije nikad Demokratska stranka razgovarala sa te pozicije, ne znam, ucenjivanja ili nametanja silom nekih rešenja. Vrlo jasno smo ponudili, kada smo pravili i predizbornu koaliciju 2008. sa G17, šta želimo i šta su prioriteti koje će vlada, ukoliko je oformio posle izbora, trebati da sprovede. I onda kada smo posle izbora razgovarali sa SPS-om, u jednom trenutku koji je izgledalo da i pored toga što je tada naša lista za Evropsku Srbiju osvojila najveći broj glasova i najveći broj mandata, posle izbora je izgledalo da će vladu formirati neke druge stranke, da će SPS-a nekim drugim strankama prvo formirati vladu. Tako je bio utisak nekoliko dana, nekoliko nedelja, pa su se stvari onda promenile. Mislim, hoću da kažem, upravo zato što je pozicija Demokratske stranke nije bila da nikoga nećemo da ucenjujemo, da na taj način pravimo dogovor i koalicije, nego na jedan otvoren način oko toga, ajde razgovaramo o budućnosti Srbije, jer je to najvažnija stvar. Evo, pa ćemo da... Što se tiče opstanka vlade, dakle, kao stranka smo doneli odluku koja nije bila laka, znate, da ostanemo u vladi da završimo dve velike stvari. To je Fiat i to je dobijanje statusa kandidata i drago nam je da su se te stvari desile. Što se Fiata tiče, moram da kažem kao poslanik, član odbora za financije, da 4 godine traje bitka za Fiat u Skupštini. I 4 godine mi trpimo napade uglavnom od Srpske napredne stranke, da je to propao projekat, da od toga nema ništa, da bacamo pare iz budžeta. I 4 godine sami branimo cijel taj projekat. Dakle, nije bilo lako ove 4 godine kao poslanik braniti projekat Fijata. Mogu ljudi da uzmu zapisnike i da vide, pošto je bilo teško vreme, mnoge su autoindustrije pale, mnoge su se fabrike zatvorile. Ključni razlog zašto je Fijat došao u Srbiju, a nije otišao u Rumuniju, neku drugu, je program subvencija Ministarstva ekonomije i regionalnog razvoja. Mi smo i u ovoj kampanji bili izloženi jednoj, rekao bih, nekorektnoj kampanji gde je rečeno da bi bilo dobro da te subvencije idu i domaćim proizvođačima. Ako odete na sajt CIEP-e, vidjet ćete da je većina takvih subvencija otišla domaćim proizvođačima, da je 40 i nešto hiljada ljudi zaposleno, da je bilo prosečno 4000 evra po radnom mestu subvencije i da to jesu zaista neki rezultati koji su merljivi. Ceo problem, vi se setite, da nije nikakvog problema bilo, sem što smo stalno trpeli napade, subvencije dajete, milijarde, 2, 3, 5 dolara, lupetanja razna, nastoje kada je rečeno da Gorenje je izmešteno iz Valjeva u Zaječar zbog toga što je u Zaječaru naš gradonačelnik. Evo, danas je potpisan ugovor sa Gorenjem. To je bila inicijalna kapisla koja je na kraju dovela do izlaska Mlađana Dinkića iz vlade. Dakle, mi nismo pokrenuli taj sukob. Mi smo radili svoj posao. Ja nisam. Dakle, da ne bude greška, ja sam bio poslan. Dakle, ljudi su radili svoj posao. Od tog trenutka počinje jedan neprijatan sukob koji je naravno vremenom eskalirao, ali mi nismo mogli da ćutimo na činjenicu da imamo neke rezultate i da kažemo, evo, sad pristajemo na optužbe koje nisu tačne. Dobro, gospodine Bajatoviću, čuli ste sada ovo. Čekaj, ja sam zaslužen za Fijat. Dobro. Zato što je partner inženjerin koji je radio gasovod propao kao firma i onda je Srbija gas uzeo, mi ćemo sad na vreme dostaviti gas za proizvodnje prvog automobila i molim da se i meni zakači orden. Ali sam bio neozbiljen, ali sam teo da kada nešto drugo. Nije bilo moguće završiti projekat Fiat. Pa pazite, imali smo mi ovde, osim ovog davanja para stranim ulagačima, s kojim se ja ne slažem, zato što to... Za radno mesto u rodavanju ovih investicija ne bi bilo uopšte. Ne, ne, u slučaju Fiata bih se složio, u slučaju nekim drugom ne bih, ali nemamo više vremena, završimo tu raspravu i ponekad bih dao više prednosti domaćim kapitalu. Pa i mi smo dali, mi smo već imali domaći. Ono što sam ja radio u praksi je nešto što je bilo izostavljeno. Ja mislim da postoje strateška preduzeća koja treba da održimo, recimo, kao što je Azotara, koja je takođe napadana od strane naprednjaka, gde god stignu i svakakvim lupetanjima izložena, ali ne možete imati novu strategiju u poljoprivredu ukoliko nemate, recimo, proizvodnje azotnih đubriva i tako da. Sigurno bi imali nešto pozitivno, kažemo, ja mislim da je jedan od ozbiljnih problema ove vlade bio što zbog upravo međustranačkih sukoba i feudalizacije ministarstava, mi u stvari nismo rekli šta je dobro urađeno. Mnogo toga je proigrano i to je tačno.
jer smo bili opterećeni unutrašnjim koalicijnim odnosima. Ali nije tačno ni da za vreme vlade ništa nije urađeno. Mi smo večeras pobrali gomilu dobrih stvari, ja sam mogao to da se našalim. Stvarno, kad je propao privatni izvođač radova koji je bio dobio taj posao na tenderu, mi smo zamoljeni od strane ministarstva ekonomije da to preuzmemo, da to završimo, da, jer njihove farbere i Italijani mnogo toga rade na gas i mi ćemo to završiti na vreme. I za Danijeli ćemo uraditi gasovod i bit će posebna tema. I to je dobra stvar. Ono što ja mislim da treba da bude stvar naredne vlade, to jeste da izađemo iz tih politikanskih nagvaždanja i rasprava. Recimo, čitav deo ekonomskog sektora, gde sam ja najviše radio za razliku kolega koji su doveli strane investitore, to je bilo spašavanje onih fabrika koje je imalo smisla spašavati, koje su bile loše privatizovane. Mi sad možemo i politički napadati, ali recimo, evo ja vidim prostor da se sutra svi dogovorimo da jedan deo strateški važne industrije, da to ne bude plan Srbija gasa ili dela vlade Republike Srbije podržanog od strane Demokratske stranke i SPS-a, nego da to bude plan vlade Republike Srbije ne samo kako da sačuvamo, nego da napravimo nova radna mesta. I zašto to sve pričam? I zašto bih podržao projekat Fiat? Zato što nema malih i srednjih preduzeća ako nema velikih. I to je suština. Samo sebe ne mogu, nemaju šta da rade. Dobro. Ako nemate, šta je ovde problem? Nije nama problem što mi imamo kao veliki budžet i što smo prezaduženi. Kad vi kažete 45% zaduženi, uzmete 40% ekonomije u sivoj zoni, pa to onda više nije 40%, 45% društvenog proizvoda. Možete vi to raditi da gledate. Šta je suština? Što je mali GDP, znači 30 ili 30 nešto milijardi evra, ne može da pokrije potrebe zdravstva, školstva, učitelja, popa, sudije, radnike i tako dalje. Penzija. Penzija koje se također isplaćuju iz budžeta. I to neko i prevideo. Znači, mi moramo da radimo svi zajednički, ona politička elita koja dobije poverenje, jer i opozicija je deo vlasti. Što je gotovo ne mislio to. Naš primarni cilj... Dobro, ne vlasti, sistema političkog. Sistema vlasti. Izvinite, sistema, oni su opozicija. Imaju svoje prave, imaju skupštinu, imaju način da utiču. Prema tome, mi treba što pre da radimo na podizanju GDP-a, što se može uraditi u relativno kratkom roku od 5 ili 7 godina, na 100 milijardi evra godišnje. Dobro. I onda će ovi problemi izgledati drugačije. A ukoliko nemamo nacionalnu strategiju oko toga, nego sve zavisi od ministra, zavisi od čoveka ili trenutno od nečije volje, onda to neće biti dobro. Ono što jeste još jedno od pitanja, prikrenuli smo, ali pokrenut ćemo te dve teme kratko, ono da ubrzamo odgovore, kratko. Znači, kandidaturu je pomenuo gospodin Senić. Pomenuli ste i vi delom. Konuzin kaže, zbog Evropske unije možete izgubiti sporazum sa Rusijom, vi se bavite često tim pitanjima, odnosima i tako dalje, putujete tamo. Koliko je to realno? Da, zbog, eto, sad ulaska prilaska u Evropskoj uniji, gubimo taj sporazum. Dobro, znate šta, mi smo do sada predstavljali, malo ne svi zajedno. Bez vazdušnu zonu, je li tako? Čak i mlađe Dinkić išao u Moskvu. Dakle, mi moramo da razmišljamo... Vodio ga je Panića, znači, tako bilo. Samo da se razumemo nešto. Nesporno, pozvanje. Pozvanje. Nesporno je da je magistrala srpske politike ka Evropskoj uniji. To zaista ne bih dovodio znači, u pitanje. Znači, sporazum i što to znači? Mi treba kratko. Pa ja ne mislim da ćemo mi tek tako izgubiti povlašteni položaj sa Ruskom federacijom, bez obzira što ćemo u Evropsku uniju. Ja ne očekujem da ćemo baš tako brzo ući u Evropsku uniju. Treba da toga da se uradi. U godinama koje su pred nama, mi treba da platimo svetska događanja. Postoje zemlje BRICS-a, Brazil, Rusija, Indija, Kina, sad je to i Južna Afrika. Mi treba da pratimo savremene trendove i da u stvari se borimo za one ljude koji će doći da ulože kapital u Srbiju. A sva ostala pitanja koja budu globalna politička, bojim se da Srbija neće previše uticati njih, prema tome ne bi se njima bavio. Dobro, može se i Evropska unija učiti BRICS. Možda mi je u Rusiji. Može. Evo, pa kratko, mislim da građani treba da znaju da kad uzmete Evropsku uniju i zemlje CEFTA regiona, 80% našeg izvoza ide tamo. Dobro. Svaka čast Rusije, divna je zemlja, prelepa, velika i tako dalje, ali naš ekonomski interes je usmeren strateški ka Evropskoj uniji, uz potpunu otvorenost svakakve saradnje i sa Rusijom i sa drugim državama koje su naše potencijalno tržište. Ne treba... Ne može Rusija koja je naš prijatelj da se tako postavlja ucenjivački prema Srbiji, mi idemo u Evropsku uniju i to ne treba da smeta, naprotiv, Rusija treba da nas podrži, da ima jednu prijateljsku zemlju. Dobro, ali ako mogu nešto, Vlajko, izvini na sekundu, ako Nemačka može da ima severni tok sa Rusijom, što ne može Srbija? Ako imamo slag, pa za o tome govorim, znači ne treba plašiti narod sa tim. Pa ne, ali treba i reći, gospodin Bajatoviću, da su kupili niz za 400 miliona, toliko su imali profit prošle godine. Pa sad pazite, o tome bismo mogli posebno da pričamo, slažem se, da možemo da otvorimo stvari, ali nećemo mi izgubiti saradnju sa Rusijom zbog toga. I Rusija je naš prijatelj, to je nesporno. Ja sam to isto rekao. Dobro,
Nijedno od pitanja nismo pokrenuli, bit će pokrenuto uskoro i na tom putu Hrvatskoj uniji, to je poglavlje 23 i 24, ali tako pravosuđe, ljudska prava, korupcija, kriminal. Vidimo da ulazi evropski tužilac ovdje da pomogne tako u borbi protiv korupcije i kriminala. Koliko će to biti sprovodimo, vidjet ćemo i pre i u toku izbora i posle izbora, da li će to biti put ka Evropi rešavanje tih pitanja korupcije i kriminala? Pa mora, tako da sasvim sigurno, znači da nismo to rešavali ove prethodne 4 godine, Srbija ne bi ni dobila status kandidata. Znači posao je urađen do nekog dela, dobili smo status kandidata, ima tih 20 i koliko poglavlja kada pregovarate, kada dobijete i uđete u proces pregovora. Najavljuje se od strane Evropske komisije da će se prvo ta pitanja otvoriti. I Srbija je, kao što smo mogli čujemo od resornih ministara, spremna da uđe u te pregovore i da nastavimo reforme i u oblasti pravosuđa i da nastavimo borbu protiv kriminala i korupcije. Ova vlada je uradila najviše borbe. Svi očekuju nekog Sanadera, to moram da vas pitam. Oni kažu, ajde, ovo. Znate kako, ja ponovo kažem, mislim da se pravljanje takvih nekih senzacionalističkog pristupa neće rešiti problem. Znači, ne znam, evo, ako treba neko hapse, evo, nas trojicu. Pa ne, evo, ne. Ako je to cena da Srbija postane deo Evropske unije, ali mislim, ne rešavaju se te stvari tako, nego sistemski pristup, znači, rezultati borbe su vidljivi, znači, donet je zakon o uzimanju imovine, stvorena agencija, državna revizorska institucija, znači, mnoge stvari koje smanjuju mogućnost korupcije u Srbiji. Još to da zaživi. Na kraju smo gotovo, kreću vesti od 22 časa. Pa jednostavno je, narod je odavno rekao ko krade da ide u zatvor. Dobro. To je neka velika filozofija. Hvala vam, hvala vam na gostovanju. Pratili ste problem, sledi vesti od 22 časa, prijetno večer.